konferenciju Kosovo Vojvodina. Pred nama je revanš meč prvog kola kvalifikacija za Ligu Evrope između Vojvodine i Bokelja iz Kotora. Utakmica se igra sutra 7. jula na stadionu Karađorđe sa početkom 20 časova. Ovo će Vojvodini biti 160. utakmica u Evrokupu. Da kažemo, futboleri Vojvodine stižu, futboleri Bokelja danas stižu u Novi Sad oko 12 časova i bit će smešteni u hotelu Novi Sad. Večera će imati trening u 20 časova, a konferencija za štampu bit će u ovoj sali od 19 časova i 30 minuta. A sada ćemo čuti od šefa izvršnog štaba Vojvodine Nenada Latovića kakve su njegove očekivanja pred ovaj revanš meč. Gospodine Latović, izvolite. Ništa, prvo pozdravim sve prisutne. Pa sigurno su očekivanja mora da budu pozitivne, to je naravno igramo na našem terenu protiv jedne ekipe koja ima svoj kvalitet, što je pokazala i u prvoj utakmici, pogotovo su jako dobri kad igraju na svom terenu, jer jednostavno dobro se brane, imaju dobru polu kontru i kontru i ono što je vidljivo bilo da su dobri u toj skok igri. Jednostavno mi smo radili tokom ovih 7 dana da probamo te njihove vrline da neutrališemo, što se kaže, svaka ekipa ima mana, tako ih imaju oni, da probamo to da iskoristimo na našem terenu. Ja sam da će doći publika u velikom broju da nas podrži, jer severna tribina, istočna, koliko sam dobio informaciju, besplatan je ulaz, samo se zapad plaća, tako da nam je potrebna njihova podrška, jer, kažem, mi smo samo odigrali 3 prijateljske utakmice, gde nismo imali sve utakmice po 90 minuta i imali sad prvu zvaničnu utakmicu u Evropi, gde smo odigrali 1-1, što kažem, ali mogu i biti zadovoljni rezultatom, a i ne. Jednostavno mogli smo da primimo još jedan pogodak baš iz prekida, što kao što sam rekao da su dobri na toj skok igri, a i mi smo imali 400% šanse koje nažalost nismo uspeli da iskoristimo i da se vratimo u Novi Sad sa pobedom. Ali opet kažem, igramo na našem terenu, mi ćemo od prvog minuta pokazati svoj karakter, pokazati ono šta mi želimo. Mi želimo da pobedimo, da odigramo što je bolje moguće ovu utakmicu i da se plasiramo u drugo kolo kvalifikacije za Ligu Evrope. Opet kažem, neće biti lako, opet nismo mi još onoj formi željeni koji treba da budemo i teško je biti posle samo 3 utakmice koje smo odigrali prijateljske i jedne zvanične. Tek trenamo 20 nešto dana, napustilo nas je 4 igrača, otišao i Nastić, i Pankov, i Rosić, i Sekulić. Doveli smo 2 igrača, tako da kažem, ima to, to je jedna nova zadnja linija, kažem, treba tu još mnogo da se nešto doradi, ali opet kažem, mogu biti zadovoljni, nadam se pozitivno za rezultat protiv Bokelja. Hvala vam se, Tomo Latović, samo možete postaviti vaše pitanje, izvolite. Imate se. Znači, zdravstvena biltena, persona. Što se tiče zdravstvenog biltena, Ćurko je, nažalost, još povređen. Meni je žao što je Ćurko povređen, jer ja sam teo da mu dam šansu i baš u ovoj prvoj utakmici trebao je da igra, a da on se povredio na treningu. Eto, juče isto izašao sa treninga, počeo da radi malo onako individualno sa strane, ali nažalost nije odradio ceo trening. Danas ćemo vidjeti da li je ta povreda ozbiljnije prirode, ja se nadam da nije. Što se tiče Maksimovića, on se oporavio od povrede, isto koji je zadovoljan na treningu, gde je skrenuo zglob. Jednostavno i on je sada dobro, juče je trenirao punim intenzitetom, konkurisat će sutra za sastav i na sve ostale igrače mogu da računam. Da li ima pitanja? Ukoliko nema, ja ću samo saopštiti još nekoliko podataka u vezi prodaje i podele karata. Dakle, da ste čuli da je ulaz na zapad se plaća 300 dinara, dok je ulaz na sever i na istog besplatan. Prodaja ulaznica će početi danas u 12 časova i vršiti se podeće rasporedu. Na glavnoj blagajni stadiona između južne i zapadne tribine od 12 do 19 časova prodavat će se karte za zapad, dijelit će se karte za istog. Sutra, na dan utakmice, dakle 7. jula, na glavnoj blagajni stadiona karte se prodavati od 12 časova do početka utakmice samo za zapad. Na blaganje na istočnoj tribini kod restorana Ognjište od 15 časova delit će se karte za istok, a u prostorima navijačke grupe Firma na severnoj tribini od 17 časova delit će se ulaznice za severnu tribinu. Jedno lice može da preuzme samo 3 ulaznice. Ulaznice prodavati, deliti u principu jedna ulaznica, jedna stolica, što znači da će i deca morati imati ulaznice. Za ovu utakmicu vrede nove sezonske karte, a vrede i stare sezonske karte iz 2015-2016. godine. To bi bilo sve, ukoliko nema više pitanja. Hvala.